ali ti gledaj, da bi... Nije, ne, pa da bi se... Ne, pa to si desilo i bez bajke, bez priče i bez svega. Samo sam ja odlučila da jednostavno promenim bitisanje ovdje da budem fina i normalna devojka kako i jesam. Inače. A smatraš da ono bilo nenormalno? Ne, nego smatraš da mi nisi dovoljno poštovao, iskreno ti kažem. Sad najiskrenije ti priču. Nisam dovoljno poštovao u tom odnosu i ne želim sebi da dovodim u tu situaciju. Meni treba osoba koja će se bori za mene, koja će... Ne mora se bori, neće sad da se mačuje tu. Ali da pokazuje dovoljno poštovanja prema meni koliko ja pokazujem prema njoj. Ti to nisi pokazao. Razumeš? Kako misliš? O, nisi pokazao. Kako si pokazao? Svaki put se tu nešto prao za stolom. Ja ne mislim ovako, ja mislim onako. Ja sam čuo, nisam čuo. Ovako, onako. Nisi uopšte pustio spontano da se upoznajemo. Mi, na primjer, imamo seks sutradan, ja tebi tu prilazim, grlim te, ti meni ne prilazi. Ne moraš ti mene grliš, ne moraš ti, ne znam šta da me smačeš ili ne znam šta da se dešava. Ali nikakva briga za mnom, nikakva osjećaj da ti želiš da provodiš vrijeme sa mnom. Ti nisi imao, ni u jednom trenutku ti meni nisi pokazao da ti želiš da provedeš ono, vrijeme sa mnom. Ne moram biti cijel dan, ja nisam lujka, ja imam ovdje drugarice, dve, tri, s kojima sam stalno i s kojim vole provodi vrijeme, s kojima kuvam, spremam, ovamo, namo. Ne moram ni da jedemo zajedno non stop ili ne znam ti ni ja šta, ali bilo kakva pažnja, to čisto popijemo tu jednu kafu ili nebitno. Ti nemaš to, ajde, reklame su da kažeš ajde nema na bakarmene reklame da pozoveš da ćemo zajedno. Ne moraš, meni to više nije stalo do toga, ne mi zoveš. Više nije, ja sam presekla u svoj glavi, to je to. Ali ti kažem da si imao taj neki znak pažnje. Ne znam, nedelja, ja nemam cigare, pritom ti zoveš glumca, pošli s glumcem po polena. Mene se ne setiš u tom trenutku da me pozoveš. Doneseš sebi jednu vodu, mene se ne setiš. Ja kao predom, šta misliš ovdje od kada, ko je... Ali, nisi pokazivao uopšte da želiš samo nešto više od tog krevica. I svaki put kad si ustao, ti si pričao, ti meni se ovo ne dopada, meni se ovo, kao da ta nevena nema ništa dobro u sebi. Da sam toliko nula od žene koja nema nešto da ti kažeš, znaš, pozitivno, nego eto ja smatram, ja sam čuo, ja hoću da provjerim, ja čekam da vidim, ja ovo, ja ono, ja sam rekao da nemam emocije, ja volim Miljanu, ja ovo, ja ono, ja sam tu bila tolika paćenica da to nije normalno. I ne želim još da budem paćenica. Jednostavno, to je tako, ja tebe gotivim. Mnogo stvari si pogriješila u izlaganju. I sve to stoji, da te ne gotivim, ne bi sam mnogo gladan, pa nemam snage da te odgovaram, baš... Pa nemaš argumenta, realno. Imam. Mnogo više stvari sam ja ovdje tebi dao i podijelio s tobom, nek ti sa mnom. Dobro. Ako ćeš da gledaš u tom smislu, ne znam, oko hrane, tako neke gluposti, to je mene mizerija. Ja ti pa pričam ti spominješ cigaru. Ne, spominjam tu trenutku kad ja nemam. Kad ja nemam. Ti se ne sjetiš da pitaš možda pošto je nedelja, da li ima ta nevena. O tome se radi. Šta misliš da sam te pitao taj dan pa da sam nekao da nećeš? Da se me pitao taj dan? Ne. Ne, znam bro, dobro znam. Jer smo bili u komunikaciji. Da. Ja pričam Aleksiku, ne mogu proći da verujem, nebitno. Taj dan se tako desilo, ja se snađem. Meni Aleks da matora, da matora isto kupuje cigare za nas. Kad se desi da mi nemamo, da nam daje jer zna da se desi da ostanemo bez. Više mi se to ne dešava, kupujem manje hrane, više cigare, tako da mi se to više ne dešava. Ali ti opet kažem, ti se nisi sjetio trenutku i kao, jebo sam tu devojku. Kako god je Scott ono, živo je biće. Dobro. Razumeš, ne sjetiš se mene u tako tip nekih stvarima. Pa kako sam se sjećao? Nisam ti ja dao cigara, jel nikad? Nisam rekao da mi nikad nisi dao, nemoj da izvrćeš moje reči, nego ti kažem da to je jednu situaciju. To je jednu nedelju kad... Kad si imao, ti ja nisam, nisi me pitao, ja tebe pitam jel imaš ili nemaš, nebitno je. Jesam ja tebe taj dan pitao. Jesi, baš se sjećaš i koji je dan bio, nemoj meni te fore. Ja vrlo dobro vidim neke stvari. Ja se baš sjećam. Nisam ja bez veze više puta s tobom prekidala komunikaciju, ono, odaljem se jednostavno. Više da glumim paćenicu neću, lepo sam, zgodna sam, prijatna sam, pametna sam devojka, ne smatram za sebe, sam neka glupa četina, da ja ne zaslužim da s nekim imam normalan odnos posle seksa. Previše smo otišli daleko da bi se ti ponašao sa mnom kao da prema ovom stubu. Pričamo sve o fazama kroz koji sam ja sve ovdje prošao i šta se mi sve ovdje izdešavalo. I u tim nekim momentima si ti meni zamjerila što ja nemam s tobom neku... što ne provodim previše vremena s tobom. Ja mislim da je to tad bilo najviše. Gledaj, da kažem, mene nije poenta ni to gušanje. Ti odeš s Markom u radio, ja dođem u radio i sedim i blejem u vas. Sam ti lupam, ti pričate o tenisu. Pričate o nemam pojma o čemu. Ne moram ja da mi visiti za vrat. Mislim, ja sam ja u tom fazonu. Zaista ne. Ali ti neki znakovi, to kod tebe nije bilo. Više matora vodi računa o mene nego ti. Kapiraš? Drugi ljudi su se više cimali oko mene, ne u smislu da su me muvali ili nešto, nego je to prijateljski. Aleks mi je bliža nego ti, s kojim sam imala nešto. Ali meni je bliži sad nego ti. Ali to je do tebe, to nije do mene. Više računa vodi u meni nego ti. Ali to je do tebe, to nije do
mene. I Marko više vodi računa o mene nego ti. Ali to je do tebe, nije do mene. Ja sam pokušavala tebi da se primaknem na taj način, ti si bio taj koji nije to hteo. Završi se mi ću ti htjela odmah da mi uđemo tu u vezu. Ne, a gde je realno? Mi smo trebali prvo da se upoznamo. Ti uzimaš... Ne. Hvala, otkud to? Ja vidi. Otkud to? Hvala lepo. Ti mu dao krevet, jel? Caru. I gdje ćeš sad ti? A vas dvojica se zamijeli, jel? A gdje sad ti spavaš? Pored Irme? I on ti dao sve slatkiše, jel? Jel pored Irme, Stefane, sad spavaš? Možda se i ovaj duš. Ti sad podirat to sve, a? Pa ti znaš da je slatko to. Evo ću postati. Njemu sad ko da, ja čuvam za posto sve. Dobro, svako neću da jedem s vama, pojašte. To je mnogo slatko u jedem, moram da testane. Pojdiš, a kako je? Care! Care, pa čujem da si mi komšija. A tebe, naš koju poziciju sam našao od Mike? Jesu, ali sam rekao da su... Dije metara. Neću, pojedi imam ja cijel. Niži, šta ti je... Daj, aj, kaži mi, šta je bilo? Bili su, rekao sam da su u kupatku. Dok su vidjeti cijelo kola, dajte, mene kaže, ne možemo te... I odšli su nazad. Pa zašto me nisi zvao onda? Pa doći. Pa najbolje... Kada? E, jebi ga. A jebi ga. Odgovorim iskreno. Da li je istina da se ona tebi nije obratila mjesec i po dana? Mjesec i po. Ona tvrdi, a ja sam vidio da je. Ona mi se naobraća se drugima, meni ne. S drugima pravi neke budalašte, ali samo ne. Koje budalašte? Ne znam. Dobra, ajde, porev, nebitno. Ne znam što pitaš to. Ne, zato što sam rekao da nisi s njemu obratila mjesec i po. Otkad sam rekao da se u oko ono, od tad nemamo kontakt. To je istina. Ne mogu da te lažem, Zola. Ne da, čovjek, ne može! Pa da mi pokucaš na dođu! Ne može, čovjek, rekao, ne može! Vrati, da može da ti pokucaš. Ne, nije... Nisam ti kazala da ti da... Nije mi ni rekao da te zovem. Kad sam rekao da sam u kupatku, rekla žena doće posle. Špeta, špeta, ja. Pa doće sigurno, šta ti? Zašto mi to ne kažeš odmah? Pa rekao sam ti, jesam joj rekao. Nisi. Jeste, jeste, nisi razumala. Nisam razumala. Jeste, rekao, majke, rekao sam. Ti, grose šajse, perštenuješ naš jezik, srpski. Grose šajze mi vi objašnjujete. E, jebi ga. A, jebi ga. Dobro, što ti što hotela za Baneta? Što? Što? Baneta. Što? Pa jedi. Pa ćemo ići tamo. Šta je bilo, nisi popila terapija? Ne! Ure ovako viljuške tepsi u sebo tamo. Ajde, zvaš ga ja. Pošto sam ja sad trčao za začin C. Za koliko je gotovo to? 3-4 minuta. Odo ga zvati odmah. Pa lagano, da ne žuri. E, jer recimo ako ima neki tanjur i to nek ponese. Šta kaže? Zašto? Negde. Koji? Da mu se ne obraćam na neku komunikaciju. Kako je to veze ima? Evo što se ga pitao ako nema neka veze? Pa nije mjesec i po dana. Pa nije jebem. A nemoj srati. Ne znam, pa ne pišem ja datum teftera, ali pošto nemaš argumenta, onda sad kao sudar je okjes. Imam argumenta. Ali na ove budalaštine polako doće i one na red. Koje budalaštine? Pa ne znam, ti si pitala koje, pa si onda rekla fore. A gdje je fore, jel? Ovo? Pa nemoj srati. Nemoj da me nerviraš, rekao sam. Važi. Ponašaj se normalno. Važi. Ne mogu da je trpim, to mene to ubija psihički. Smara. Po količini? Pa da. Malo jesu tvrde? Pa zato što su tako. Ubite me! Ša, vidi ga, ne može da odoli. Nemo tu, na po srede sta. Nemo leži, šuto. Gotov si. E, dobar. Dosta. Evo to li je. E, Lugrijana, jesi? Jesi. Ajmo. Come on.